I poštovani svima, Aleksandar je ponovo sa vama. Kao što vidite, danas ponovo igramo League of Legends i igrat ćemo malo sa Veigarom na suportu. Za razliku od prošlog puta, od prošlog klipa, first time Akali, super battle, super. Za razliku od prošlog puta imamo ovoga Adekerija, tako da možda nešto ovog puta i napravimo. Znači ja ne dobijam nikakve pare sam od sebe, što i nije baš tako dobro. O, izvinjam se. Opa! Znači ovo teorijski može da bude... Može da bude jako lijepo i zanimljivo. Bilo bi jako lijepo da... Pa kako te svaki put pogodi, bre? A, vidi opet. Opa, sad je mene pogodio. Nije baš prijetno. A zašto te pogodi? Beži od mene. Ok, ovo već može da izgledamo nešto. Uff, ovo sam promašao. Ok, superiška. Za sad... Izgleda kao da ćemo moći nekad nešto da uradimo. Samo da... Ojoj, odlično. Idemo, malena. Život je pred nama.
da napišem. Good job, good job. Kako ćemo da izađe na kraj sa njim, to ćemo da vidimo. Da li da kupimo ovo što nam dolazi? Ajde, to je predlog za suporta, pa da uzmemo i to. Ajde, stigni. Stigni ga, bre. Uff, kako sam promašio ovo sad. Bravo, cara, bravo. Okay. Napravit ćemo nešto od ovoga, čini mi se, bit će nešto dobro. Idemo nazad. Čisto da vidimo tamo kada se nešto dešava. Kako sam? Ovdje 12 minijera, bože sačno. Okej, šta radi ovaj? Ništa ne radi. Okej, znači bitno jako da imamo normal AD carry u timu. Ali odličan sam support, znači 4 asistencije. Sad ćemo da uzmemo ovo. I onda ćemo da uzmemo, ovo ćemo da uzmemo. Nećemo to, to ćemo sutra, uzet ćemo,
Ovo ćemo oduzmem, to je sljedeći zbog toga što već imamo jedan item za ovo. Čekaj, padne turret, neće. Beži, beži. Ah, dobro, nije uspio da preživi. Bravo, cijera, bravo. Ajde, ajde, nešto da uradimo. Dobre, izbombardovao sam ga samo tako da ste ga pogledali. Ovaj ima ulti, brane moji, svakih 20 sekundi. Za malo. Sranje. Zadlaku. I pao je prvi turet. Pao je prvi turet u našu korist. Uzet ćemo ovo. I. Ne, slabo.
Bravo, care e bravo. Oh, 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 oh. Top. E crenul de padă. Oh, deci mă, eu aici turret pasti. Ja mogu polako ovdje da čistim sam. Znaš, kad bi oni tamo skontali da treba da... Idemo bre, batici, imam čak i kill u ovoj partiji. Mnogo lika ne može da se ubije, da to me nervira strašno. Okej. Njima je pao turret, to je to, znači sada Kali da uleti i rešava situaciju. Mislim, tu su sad svi. Nema zašto da ih ne ubijaju. Ovo je vamo u gore 20, možda 20 izgura sam. Idemo u fernu vid, polako. Bravo, care, bravo. Bravo, care, bravo. Uzmite turret, uzmi turret. Ajde, uzmi turret. A ti uzmi ovoga. Ja dok se dogegam. Ispalio sam ulti u momentu kad nisam trebao, nažalost. Ali i to se uči. Amo, idemo, Jesu. Tako je, volim to kad pobegnu tako kao kukavica. Bravo, care, bravo. Bravo, care, vi ste nešto pametno radili.
A ja odo nazad. I joj, car, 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 liki car. Ok, imamo ovo i sad ćemo da uzmemo. Imamo ovo. Neko da dođe ovamo. Znači Veigar kao support i majka. Ja ga slušamo ovi. Ne, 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 to nije dobro. Da napravimo mojim minionima prolaz. Koja je ispala. Ok, da uzmem ovaj turret. Loše. Trebao sam prvo duplo V, ali nema vesa. Još jedan ispod. Bravo, care. Ovo je bilo laganini, pijem viski, a. Idemo male, naš život je pred nama. Zašto mi to radiš? Aj, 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 aj. Čekaj, ovo mora da se prokomentariše isto sa jednim srcetom. A što volim tako napaćeni ljudi koji misli kao, a sad ću da ga ubijem da mu se osveti, imamo tamo, eto ti osveta derane. Moji minioni su prošli skroz do tureta. To je bio cilj. Daj da uzmemo barom i ne završimo priču. Ili da vam doćete da se bijete. Sad sam nešto naučio. Završiš njegov, pustiš ga da završi njegov ulti. I od tog momenta on je ranjiv kao i svaki drugi. Bravo, ovo je već smešno.
Vidio ga vam. To je to. To je to, ljudi moji, što bi bilo za ovaj klip. Znači, pobjeda je pala kao Veigar support. Nadam se da vam se svidio ovaj klip i ako niste, lajkujte i subscribeajte se. Pozdrav do sljedećeg klipa.